bez dobrog jutra. Jovana i Srđan. Za srećnu 2016. svima, to je naziv koncerta koji će biti održan 26. decembra u Domu sindikata. Prvim novogodišnjim koncertom u Beogradu Gara Visokak će se u akustik formaciji predstaviti publici. I bit će to putovanje kroz ravnicu i kroz vreme, veselo i romantično. Moji muzički gosti ovog jutra su članovi benda Gara Visokak. Tu je njihov predstavnik, Bane, dobro jutro i dobrodošli. I Miloš Jovanović, on će vam malo pomoći. I Siniša Blanoša. I Siniša je tu. E, dobro jutro, Siniša. Dakle, baš ćemo vidjeti posle ovog razgovora uživo kako svirate tamo na pozornici, ali pre toga ćete ipak napraviti jedan mali plezir i našim gledalcima sa ovog mesta. Jel ste spremni? Jesmo. Šta znači praviti i kako se pravi repertoar za tu akustik verziju koncerta? Pa ja nemam nikakvu razliku. Ja pravim potpuno isti je pristup, ali jedno je ako svirate na trgu, onda imate publiku u jednoj situaciji koja stoji, imate ljude koji možda i prolaze. Koncert je publika ovog tipa, znači koncert publika koja sedi u jednoj svečanoj situaciji, pred novogodišnjoj, i vodim računa da se stavim i u njihovu poziciju, jer koncert nikad nije samo ono što emituje onaj ko svira, nego je uvek se dešava na toj rampi između tu gde se dešava trenje između publike i izvođača. Šta vi želite? Želite da se publika oseti kako? Želimo se oseti veselo, romantično i svečano. Da, i to svečano je možda i najvažnije, s obzirom da je 26. decembar. Ja bih stavio težište na veselo. Na veselo. Mislim da je radost nešto što je najteže i najvažnije za muziku inače. Od uvek, od kada je muzike, muzika koja je uspela da bude radosna, da je to prava muzika. Imate tu sreće, odnosno nije to sreće, nego imate takvu karijeru da, dakle, vaše pesme odlično zvuče i u elektronskoj i u toj akustičnoj varijanti. Dakle, čak za dušu nekako je možda i bolja ta akustična varijanta. Ja se nadam da će delovati, jer ipak pred novu godinu je jedna atmosfera i opuštena i imat ćemo pravo na takvu jednu situaciju da se, kažem, malo ležernije obratimo. Da ćete možda malo i promeniti dogovoreni repertoar u odnosu na tok koncerta, kada vidite kako publika reaguje, kako se ponaša. To je uvek moguće. Uvek se piše repertoar i vrlo se ozbiljno i studiozno pravi taj repertoar. Onda dođe koncert i onda život najbolje piše. Ti pišeš jedno, a život drugo. Koliko imate vremena za ovaj beogradski koncert? Ili imate vi tu neko ograničenje? U vremena za koncert, za održavanje, koliko će trajati? Koliko će trajati, da. 2 sata i 10 minuta. Što baš tako? Pa zato mislim da je moderan čovek, ako se svira 3 sata, da ga to, ono šta god da je, da ga davi. Kao što film ne može da bude 2 sata. Znači, mi smo sad već naviknuti da školski čas traje 45 minuta i vjerojatno to izračuna to tako. Ili da film traje do sat i po vremena. Koncert, dobar koncert je 2 sata. Sve posle 2 sata je na neki način neka iznuda po meni. Tako da ja se zalažem da koncerti budu papreni, da budu efektni i da se završe u roku od, recimo, 2 sata i 15 minuta. To je maksimum. Da. E, ali šta ćete raditi posle tog beogradskog koncerta, koji će sigurno biti fenomenalan? Da. Posle toga... Posle toga imamo doček nove godine. Aha. To je u jednom mestu gde se pravi najbolji kulen na svetu, a to mesto se zove Bački Petrovac, to je kod nas u blizini. Pijuckat ćemo kuvano vino i grickat ćemo taj najbolji kulen na svetu. A posle toga... Sigurno najbolji na svetu. Jeste, jeste. Slovaci prave najbolji kulen, mislim, u svetu, u našem srpskom svetu. Kad ja ne znam kako se pravi u Norveškoj možda, ali... A sigurno, nije ni približno tako dobar kao. Sigurno. A posle toga, odmah posle tog koncerta 31. gde dočekujemo novu godinu, spavamo možda sat ili dva i krećemo ka Borči, gde učestvujemo u ulici Otvorenog srca s jednim kratkim koncertom od 45 minuta. I onda posle toga opet idemo na Čukaricu, gde u jednom koncertu od pola sata isto se pozdravljamo sa beogradskom publikom. Tako da će nam to praktično biti sa ovaj treći koncert u Domu sindikata, naš treći koncert u Beogradu ove godine. I ova dva koncerta će praktično biti 5 koncerta u Beogradu. A znate koliko ljudi je reklo, e, znate da je Gara Visokak opet u Sava Centru? E, znate da to ljudi mešaju? Pa dobro, to je lepo. Što ste se odlučili za Dom sindikata?
Pa Dom sindikata ima udobna sedišta. Aha. I ima jednu dimenziju koja je prijatna. Drugo, ti ljudi koji vode Dom sindikata su onako, to su ljudi koji se stalno šale. I od kad sam ih upoznao, oni se stalno šali kad dođem ja kod direktora, on kaže, e, di si ti sa severa Srbije, može jedan viski za pritisak niski. I tako, sva komunikacija je, znači oni toliko lako rade, plus imaju odlično ozvučenje, taj L akustike, jer vi uvek imate problem koju produkciju da angažujete kada je tu sala centar. I onda tu počinju da se zjedaju troškovi, a imate opet velik znak pitanja da li će to da se sve baš tako lako napuni, da li ćete obezbediti marketing koji će to napraviti. Yes. Tako da je Dom sindikata sad svuda pođi kući, dođi za nas i ispao mesto najbolje po našem formatu. E, dobro, to je dobro. E, šta ćete vi svirati tamo? Šta ćete sada, onako, kratko? Svirat ćemo najveće hitove, svirat ćemo neke pesme koje inače ne sviramo tako često i svirat ćemo pesme sa novog albuma, sa posljednjeg albuma Garavog Sokaka. To se podrazumeva. Jer praktično taj koncert i promotivni na neki način. Šta ćete vi ovoga jutra sad? Ovoga treba se za vas ćemo ekskluzivno svirati, pošto se približavaju Božići i Nova godina, jednu malu božićnu pesmu. Ajde, Bože. Božić već je blizu, a tebe ni u pismu, vekovima nisi tu. Ej, da mi je barem ponekada te sretne i šapne u prolazu. Srećna ti nova godina, neka te sreća prati svud. Srećna ti nova godina, ja sam za tobom i dalje lud. I kad kiša pada, i kad sunce sija, novi dan dolazi. Govorila si meni da vreme leči sve, ali mene ništa ne prolazi. Srećna ti nova godina, neka te sreća prati svud. Srećna ti nova godina, ja sam za tobom i dalje lud. Znam, lepo je na Marsu, a siđi na zemlju, slobodno svrati, ja sam tu. Ovde te čekaju ključevi od srca moga i jedna poruka na pedžeru. Srećna ti nova godina, i tako dalje. Lepo, baš. Sada, ja volim te pesme sa lepim, srećnim tekstom. Stalno nešto, svi pate u pesmama. A ovu pesmu vašu čovjek sluša onako sa osmehom na licu. A ja se trudim da pesma ipak čoveka negde iznutra, Mislim, nemamo mi svi te tužne situacije. Svi nešto tako pate u pesmama. Ja mislim da je vrlo tanano to kako pesma postaje radosna pesma ili kako postaje neka, da kažem, tužna patos balada. Ja mislim da pesma mora da bude radosna, čak i ako je tužna. Ona mora da čoveka ispravlja iznutra u nekom emocionalnom dostojanstvu. Znači, kad slušaš tužnu pesmu, može i suza ovako da ti ide, ali da se ti osjećaš ovako malo bolje. Ma tačno, apsolutno se slažem. 26. decembar, Dom sindikata, u koliko sati? U 20 časova. E, svirat ćete još nešto uživo za nas u studiju. A dok...